Poštovani gledaoci, vreme je za najnovije izdanje najšokantnije emisije. Bliznakinje Miljana i Nevena Arsić upravo zauzimaju svoje pozicije, a vi se udobno smestite. Došao je trenutak da počne novi Showbliz. Dobrodošli, poštovani gledaoci. Petak je vaša omiljena doza skandala za kraj ove burne nedelje. Večerašnji gost je neko ko je večiti buntovnik. Kroz život, borac, ali i neko ko nema dlake na jeziku. Mislim da stvarno treba potraži stručnu pomoć. Ne. Svako ko digne ruku na vas, taj vas ne voli. Zvezdane, vrati se! Zbog vas dve, ne zbog Bojane. U realitiju raskrinkala je mnoge afere, a tek nakon realitija mnogi se ježe od njenog oglašavanja. Ona sme što drugi ne smiju ni da pomisle. A večeras nam je spremila pravi specijalitet od ekskluzije. A što niko ništa ne priča o Đedoviću? Pa zato što ga štite kao belog medveda. Da li je Đedović produkcija? Naravno. Odmah ti stiže pismo produkcije na 100 i meni Milan gura i kaže ti pročitaj ovo. A najviše ga štite zato što je on otkrio ljubavnicu od Željka Mitrovića. Jedna koja je bila zaposleno lice u TV produkciji Pink. Znači ti mene upozoravaš indirektno, najećeš, prestani da pričaš. Evo, mislim, misliš da ja lažem. Klasično namestio Željka Mitrovića, dobila momentalni otkaz. Sve o ljubavnom odnosu Marka Đedovića i Frana Puesa. Eksplicitni privatni snimak ljubavnog para koji je zabranjeno pomenuti na Pinku. Skloniti i sakriti dete od bilo kog oca ispada u zločin. Gde je beba? Kod majke, tamo gde treba da bude. U odgajalištu. Postoji još mnoge stvari koje još nisu izašle. Nije žela tu trudnoću. To je neželjena trudnoća koja se desila. Svi detalji ljubavnice Željka Mitrovića. Zbog koga je Marko Đedović skočio sa mosta? Đedović je postao kučkica od Milice Mitrovića. Stiče tog Brankovog mosta, to jeste zbog ljubavi hteo da skoči, zbog nekog momka kojeg je na kraju postao na psihijatriju. Spremite se. Uznemirujući snimak Jovane Tomić-Matore nakon što ju je pretukla trudna Stefani. Udobno se smestite jer počinje Showbliz sa Bojanom Pavlović. Ostanite uz nas. Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje vaše omiljene emisije, uvek šokantne, uvek skandalozne i uvek viralne. Večerašnji gosti imali smo u malo većem broju i dugo nismo bili u ovom broju. Baš ste pitali šta se dešava, gde, šta, ko. Za početak, hajde da predstavimo našeg stalnog gosta za kojeg stalno pitate, Zvezdan Slavnić. Dobrodošao. Dobro večer vama, dobro večer našoj gošći, dobro večer našim gledalcima. Prvi put si mene najavila. Kako to? Pa malo je kao promenila to. Da, vidi. Da nije to zbog kamere ili? Šta misliš? Ne znam, ajde reći ćemo posle. Ajde, posle ćemo to da reći. Sada da se osvrnemo na gosta koji je već bio u emisiji. Da se osvrnemo. Na gosta koji je već bio u emisiji. Uglavnom nju znate kao, videli ste u ostalom u najavi, neko ko je večeras sa nama u studiju i ko je spreman da definitivno priča na sve teme. Neko koga mnogi mediji zapravo ne pozivaju u goste zato što baš se plaše onoga što će da kaže. A eto s nama večeras u studiju Bojana Pavlović. Dobrodošla. Kako si, Bojana? Si dobro? Jes. Da. Hvala na pitanju. Šta ima novo priča? Vidimo da si zašišala, svi komentarišu da tvoja frizura. Šta je to? Nismo ti lupale čvrge do duše još uvijek, da ćemo posle. Evo što kažu, kad treba nešto menjaš, bolje promijeni frizuru nego partnera ili nešto, tako da, eto, bolje to. Nema ništa, uglavnom, eto, malo tako držim live, komentarišem, ono moje standardica, tako da... Kao standardica, ali svi pričaju o tome. Čak primetila sam da neki i preuzimaju te tvoje live-ove na TikToku i onda komentarišu na sve strane. Ono što moram također da te pitam, sad kad smo odmah u startu, kažu obično da žene, ne znam da li to važi za tebe, ali žene obično promene frizuru i to kada raskinu s dečkom, devojkom, šta god. Kakav je tvoj ljubavni? Mene zanima samo ovo, ne računa se na tebe možda, šta? Zašto? Šta? Zašto si rekla možda se ne računa na nju? Pa možda nema veze to sa njenim, zato što... Ne, ti si htjela kažeš da žene menjaju frizura, šta je ona? Da, to je diskriminacija. Odmah. A vi ste večeras u fazonu. Nisam, samo sam htio da pitam zašto. To bi možda prošlo. Dobro, u redu je. Dobro, okej, nema Sad svi jamo, aha, za Zvezdana i Nevenu, Ne, nisam se uredila, iskreno kažem, nema veze promjena s tim, nego čisto malo, eto.
smetaju mi šiške, pa rekao malo da uklonim. Stvarno? Pa da. Ozbiljno? Počeo nešto da rastu naglu, tako da. Da, Od one vode u kojoj sam se kupala, pa počelo možda sve da mi raste nešto abnormalno. Možda i porastim ja. Ju. Pa da. Ja ću čitati ove komentare. Što u mene gledaš i ti si se kupala tom vodu? Pa meni to ne raste. Evo da bude kojom vodom industrijskom. Pa meni to ne raste. Na šta si ti pomislila Pa ne odmah? znam šta je rekla. Ja sam Rekla je mislila da je sve nešto raste. Šta raste? A to ja tebe pitam, šta si ti mi je pomislila? Meni kosa raste. Neću Meni ovako da kosa, počinjem, da. poslije ćeš da mi kažeš što si to. Poslije ćeš tek da vidiš, poslije ćeš tek da vidiš. Dobro, ajde. Vidjet ćeš. Eto. Ono što me zanima je, pratiš ova dešavanja u realitu koliko toliko, zato što te pitaju, koliko sam primetila i na tom TikToku. Šta je ono što je na tebe ostavilo najveći utisak u ovoj sezoni, da kažeš da je najskandaloznija ili najodvratnija stvar koju si vidjela? Pa prvenstveno ta neempatija. Koliko se u sedmici potenciralo toliko na toj empatiji, u osmici totalno odsustvo empatije kod apsolutno sve jednog učesnika, maltene kojeg sam ja nešto kao da kažeš propratila i tih situacija i to. Ono što je najsvežije i sad da kažem ono najnovije jeste Stefanin ulazak koji se pritom i znao da će biti. Moje lično mišljenje je da je već unaprijed pripremljena priča s Matorom i njom da uđu unutra da bi opeglale celu tu situaciju kako, jer napolju su dobili toliki hejt, morbidnost, šta vi to pravite, opet ta LGBT populacija, veza, to jest veza između dve žene, dete, tako je. I dobili su ogroman hejt, što stvarno to nije normalno. Ja sam to tada isto komentarisala kad se to sve desilo, jer moje negdje lično mišljenje je da je to dete dato Pinku. Da je to dete čuvano i dato u medije baš iz te svrhe neke, što meni nije normalno, prvenstveno to. Druga stvar, ulazi neko da nekog, koliko sam ja shvatila Maturin ulazak kad je ušla je da napravi podlogu za Stefani i njen ulazak. Ne bi li oni opeglali to pred narodom, napravili kao ipak to nije baš tako, ne tako je. Pa da, to su mnogi komentari na mrežama, izvini što te prekidam, ali mnogi komentari su baš da su se dogovorile i da je Matora već znala da će ona ući i samim tim je najavljivala sa tim haosom i svim informacijama koje je znala. Šta misliš da su tačno peglale? To što su skrivale ili nešto, šta? Na šta misliš? Ne samo to što su skrivale i to da bi one sad kao tu nešto se opravdale i da bi dobile kao neki vetar u leđa unutra, jer vidi, Matura je ušla unutra i napravila podlogu da se sve maltene svali na nju. Kako je ona krivac, kako je ona ta koja je uticala na Stefan i to. Mislim, ja imam poruku koja dokazuje da kada je sve to izašlo i to da sam ja s Matonom bila u kontaktu i gde smo se dopisivali i to, jer ona mene, čim sam ja izjavila da meni je to monstruozno, odnosno da to meni nije normalno da meni to spada u zločin, jer skloniti i sakriti dete od bilo kog oca ispada u zločin. Ne znam ja o čemu oni pričaju šta palamude, ali to stvarno jeste, da kažemo, zločin. Po zakonu stvarno je zločin. Tako je. Znači ti si sakrio prinudno, ne želiš da neko zna da je biološki otac. I znaš, i onda kad su sve to napravili, sve to je onda bilo, kako ćemo sad da se čupamo? Evo, čupamo se ovako što ću ja da uđem, napravit ću podlogu za tebe. To je njihov dogovor. Njih dve, ne mislim dogovor cijele situacije i svega dalje što se razvija, nego konkretno njih dve su napravile dogovor da Matora uđe, napravi podlogu za Stefani. Stefani uđe, samo što nije se očekivalo da će Matora, naravno po nagovoru Đedovića, što je gurno Draganu kod Matore, da kažem, naručje, da će ona odmah tako lako da se prebaci. Treba da bude malo drugačije priča. Čekaj, da li smatraš možda da onda i Đedović u cijeloj toj priči, jer ovaj sukob Đedovića i Matore je baš bio strašan? Pa znaš kako, sukob kao sukob, ja njeva od prošle godine. I to je neminovno da će da se desi, ali ne s vrata. Po meni to nije trebalo s vrata, zato što on imala veći mnogo problem. A to je i, kako se zove, i Maji s njim što se desilo i sve to sa Stefani, što postoji još mnoge stvari koje još nisu izašle. Ima mnogo situacija i stvari koje su se desile, da kažeš i u tom stanu i svašta nešto što još uvijek nije izašlo. A ti znaš? Pa sad. Kakav osmeh, a? Bojana Pavlović sve zna, pa pravi inspektor. Dobro, vidiš da su se dopisivale, verovatno, znaš to. A možda nam odaš nešto od toga? Pa neću iskreno ti odajem jer sve samo već izlazi polako, jedno po jedna stvar, tako da, znaš, evo sad izašao i sinoć Oskar ili ko je već objavio taj snimak, hoću ti kažem, ok, neko te je tu koji sve to, ali šta ti radiš u tom odnosu kad neko vrši nad tobom psihičko ili fizičko nasilje i onda poslije toga ide slika gde se neko smeje u pozadini sa krvom. Mislim, meni je to bolesno, meni je to patologija čista.
niti ljubav, niti zaljubljenost, niti... Znači, ja ne mogu to da svrstavam u bilo koju vrstu ljubavi. Da, mnogi su osudili to. Evo sad će naši gledalci Tomani moći da vide taj snimak. Vidimo ko kome pušta krv svaki put. Ajde da vidimo. Ajde da vidimo ko kome majku psuje. Ajde da vidimo ko koga. Ajde da vidimo i to ko je koga tuku u trudnoći kad vam okačem slike. Kako sam krvava kao sada. Ajde da vidimo. Da vidimo lažova i manipulatora. Ajde da vidimo sve. A da znate dete je zadržala zbog mene. Uglavnom na ovom snimku se jasno vidi matora koja je besna, koja je oblivena krvlju i šta je onda ovo na kraju gde se one smeju? Pa to, zato ti pričam, to je čista patologija. Niti ljubav, niti zaljubljenost. Znači, bukvalno čista patologija gde imaš dve osobe koje su u nekom odnosu koji nije zdrav. To je vidljivo. Ali nešto sam htjela ti kažem, prije toga Stefani, kada je izašla napolje, ona je pozvala, sad mogu već reći, tu će vjerojatno izaći nekad ili negde, pozvala je Jovanu Cvijanović i rekla je kako je se matora gadi, kako ne može da je podnese, kako je u seksnom odnosu odvratno s njom, bukvalno je pljuvala i sve to. I ja kad sam saznala da je Stefani trudna, tačnije čula sam, dobila sam informaciju da je njena majka zvala jednog učesnika isto koji je bio u realitiju. Kada sam to saznala, ja sam maturu zvala iako nisam tada u tom momentu znala da je ona pored Stefani. U tom momentu ja to nisam znala. Ja sam nju pitala otvoreno da li je Stefani trudna. Mislim, nije mi jasno da 5, 6, 7 mjeseci nosila ono široke stvari u javnosti i sve to, ali... Ne može da se sakrije. Da. I ona rekla kao ne, kao to je glupost, kao to je izmišljena priča, vamo tamo ne to me nema demantovala. Međutim, ja sam htjela nekako mature da ne kažem i da ne bi ja bila treći krivac u njenoj priči, da se skloni da se batali Stefani, nego sam je nagovestila da postoji nešto što je Stefani nekom pričala, neke jako ružne stvari o njoj i da malo razmisli o tim stvarima. Gde je matura rekla kao ma ne, kao ne verujem ja, kao to upozorno, kao tu je vjerojatno pričala zbog Stefani, u tom momentu je bila pored nje, ja to nisam znala tada. Vjerojatno je zbog nje pričala kako ne veruje da je to istina, kako svašta pričaju reality učesnici i ne znam. Da, a zašto ti smatraš da su one krile trudnoću? Prvenstveno, ta trudnoća je krenula od sedmice i 2 mjeseca se unutra znalo da je Stefani trudna. Međutim, nije se davalo tada na značaj tome jer Stefani njima nije tad bila bitna. Mislim na produkciju i kao priča nije mi tad bila bitna. Kad je izašla napolje, imala je dovoljno, ako je želela, vremena da izvrši abortus i da ode na kiretažu, ona to nije uradila. Koliko sam ja skontala po snimku koji se objavio, tu se matora izlanula i rekla je kako je zbog nje, zbog matore u stvari Stefani zadržala dete, a ne zbog munje, zbog toga što ona htjela da bude majka. Ja sam već negdje komentarisala na TikToku, tamo na društvenoj mreži i toj platformi, kako ona nije žela da bude majka i za ono što priča tamo, to je prodaje tamo priču učesnicima kako se zove, je izgubila mlijeko, jadna zbog stresa. U bolnici je gledala, znaš, Pink, pa svađe i sve šta se priča o njoj, to uopšte nije istina. Totalno odsustvo empatije, nezainteresnost uopšte da postane majka i nije žela tu trudnoću. To je neželjena trudnoća koja se desila. A da li možda znaš, izvini, zato što imam informaciju da su one i matura išle po ordinacijama i tražile i čak nudile novac da se to dete abortira. Da, ali matura je iznela u onom snimku da je ona zaslužila to što je beba, što je zadržala bebu. Da, ali kako se kasnije kad se izdešavalo sve to i kad je već, da kažem, prošao rok za abortus, jer 3 mjeseca je rok da se odredi kiretaža, kad već nije ni moglo to da se obavi to, onda je prisilno rođeno dete i to je jasno svima, jer meni nije jasno da neko ko se predstavlja majkom, navodno tamo priča o tome kako, ne znam, će biti ne znam kakva majka, uđe u reality. Posle 2 mjeseca. Posle mjesec i po dana, to mi je onako malo, nije mi samo jezivo, nego mi je, ako ćemo da kažemo da je neko morbidan, onda je morbidna Stefani, po meni. Mogu samo da pošto ja stvarno, jel on dečko znao da je ona trudna? Ili samo ovo kad su mu javili ili nekako je čuo do toga? Postoje nagoveštaji da je on bio upućen u to, ali znaš kako, kada nekom nešto kažeš, ne možeš ti da znaš ništa dok nije on išao tamo i uzeo ultrazvuk pa po njemu. Ne, nego sam mislio dok je ona tamo bila, kad su bili zajedno, jel tu možda već ona... Ne, on je diskvalifikovan bio. On je bio diskvalifikovan, nije bio učesnik više. O tome se pričalo po kući. Ja sam mislila da samo ja ili možda još jedna osoba to zna, u stvari to je znala cijela kuća, malte ne.
Koliko sam ja to napio. Znaš šta mi je način kad su mu saopštili mi je bilo baš onako katastrofalno. Onako mi je bilo baš nije... Da, ne znam, mislim. Znaš kako onda imaš situaciju gdje Stefani ulazi i kaže ti ćeš da budeš otac tog deteta, ti nisi CNN. Pa čekaj, kako napolju si CNN 9 mjeseci kriješ dete? Da, nego vidio sam kako rekao, neko još postao ovdje mišljenje... i ono čestitka njemu, dečko, sad da li je folirao ili ne, gledam ono naš, to sam vidio taj deo, baš je onako, nije to mala stvar. Moje mišljenje je da je Stefani prirodom to zadržala trudnoću i mislila je da će matora negdje da zameni Munju u toj nekoj ulozi. To je neko moje mišljenje. A da li ti smatraš da je Stefani uopšte homoseksualne opredeljenosti? To sam ja te opitam, bro. Vidi, ja mislim da nije, ne mislim da je Dragana to, odmah ću ti to reći, zato što sam vidjela da Đedović tu malo petlja ručice njegove, zato što znam, kažem ti, proverenim informaciju da je Stefani pričala kako je se gadio seks sa matorom i kako je jako bilo ružno i da je trpi i da je faktički iskorišćava sam. Da, a da li ti smatraš da sada generalno u protekle 2-3 sezone, od kada je matora u realitiju, da postoji negde ta reality gay veza gde su devojke zbog te LGBT populacije u vezi sa devojkom zbog podrške i zbog cijele te priče. U realitiju je to postalo tako? Znaš kako, u realitiju kada si u LGBT odnosu nemaš podršku. Nemaš? Unutra je nemaš, unutra žele da te osakate, da te oskrnave, da ti naprave, da si... Učesnici ili... Ne, učesnici, ali po nagoveštaj, neko im daje nagoveštaj, ne mogu oni sami od sebe, ima ljudi koji to ne podržavaju, imaju pravo da ne podržavaju, niko nikom ne može da zabrani nešto ili da, razumeš, ali hoću ti kažem, nije to toliko nego koliko da će biti to u jeku. Pa da, oni su to, one znaju da moraju da se nakače na maturi, to im je sigurno 6 mjeseci ostaju, 6 mjeseci i posle dalje. Po meni, Dragana, ja nju stvarno ne vidim kao neki loš lik ili da nešto loše radi, stvarno ne mogu da je komentarišem nešto loše, jer ništa loše nije radila. Ali da smatram da je to njoj, da kažem, za produžetak realitija i do kraja da možda ostane, to sigurno. Jer, znaš kako, neće ljudi glasati da Dragana ostane šta će se dešavati s matorom njoj, nego će produkcija to ostaviti unutra da vidiš kakav će ishod da bude na kraju. I labilna je uvek što se toga tiče i lako zavoli i lako se istripuje. Nije to ljubav, Zvezdan. Ne, ja kažem, matora se brzo istripuje na te stvari neke i onda džabe objašnjavaš. Ne mislim da je to ljubav zato što smatram da matora ozbiljno treba da posveti, ne onog Danila njihovog psihijatra što ga tamo nameću, nego mislim da stvarno treba potraži stručnu pomoć u smislu da neko objasni šta je to ljubav i da nije zrno mala pažnja, da nije to ljubav. Ma ona je izgubila realnost. Ona živi u realitiju i onda izađe napolje. Kao kad si u zatvoru pa odeš napolje, kako se zove, 2 mjeseca na odmor i vratiš se ponovo. Ona je pomešala sve to. Ona ne zna uopšte, mislim, dugo sam pričao ja i tamo s njom. Znam da je ona pogubljena skroz. Još sad sa ovim nekim dešavanjima ne može da je sastavi neko. Zato što mnogi su komentari bili kada si ti bila reality učesnica da je zapravo opstanak u realitiju Anđele bio zbog tebe. To su komentari bili na društvenim mrežama zato što si jednostavno imala veću podršku od nje. Pa iskreno ti kažem, ne znam, ali postoji mogućnost naravno zato što znam da sigurno nije imala podršku nikakvu napoj ni glasačko telo, tako da tamo ti generalno ljudi nemaju glasačko tijelo, ima 4-5 učesnika najviše i sve ovo ostalo su samo bukvalno... Prave priču da može, dobro? Da se kratko samo vratimo na taj snimak što je sada svuda po mrežama. Matora i Stefani kada je Matora... I ti si bila u takvoj situaciji gde si imala taj, ajde da kažem, nasilan kraj veze. Kako generalno komentarišeš takve odnose? Danas to kažu da su toksični odnosi. Jesu toksični, naravno. Svako ko digne ruku na vas, taj vas ne voli, niti vas poštuje i sve ostalo. Matora, što je Zvezdan rekao, njoj daš malo pažnje, ona odmah trči, odmah misli to je ljubav. Ne, nije ljubav, to je pogrešna percepcija ljubavi. Jednostavno, kad neko digne jednom rukom na vas, uvek će i to ne treba da se uopšte plasira kao normalno. Niti treba se trpi to. Sada, da se osvrnemo na drugu stranu, ono što je također važno, pomenula si već da ti lično smatraš da i Đedović je umešao tu neke prste. Sada, mnogi su komentarisali kada je Đedović pomenuo pokojnu majku Matorinu, pa je čak i rekao da ti si ubila svoju majku i to su svi osudili. I onda su krenuli komentari, a što niko ništa ne priča o Đedoviću? Zašto niko ništa ne priča o Đedoviću? Pa zato što ga štite kao bijelog medveda. Štite ga, on je njihov igrač i jednostavno
ne žele da dozvole da se bilo šta o njemu priča, da bi učesnici imali... Vidi, učesnici neki znaju dosta o njemu i neke informacije imaju, ali jednostavno ne smiju zato što smatraju da napad na Đedovića je napad na produkciju. Da li je Đedović produkcija? Naravno. I ima tu jedna stvar za Đedovića. On je jako inteligentan i pametan i dosta informacija ima. I kad se to što ti kažeš, čak i nema veze što je njihov. Kad ga ti napadneš, imaćeš ga 3 meseca na glavi. I to oni tamo koji su, što kažem, statisti, to ne mogu da izdrže. A ovi to što kažeš... Ali vidi ovako, imati Đedovića na glavi ne podrazumeva to da ti on može bilo šta. On verbalno ne može ni sa kim da izađe na kraj zato što ti njemu kad činjenice kažeš u oči, on jednostavno samo prebacuje, okreće pakove priču. Ali to ne mogu oni, ti možeš, svoja si i tako neko. Ali pored toga što još znaju da je to, onda je on tamo kao neki mit. Mislim da je glavni negde adut svega toga novac koji oni misle da će oni dobiti po izlasku odande. Mislim da je to negde glavni pokretač svega generalno tamo i da oni smatraju da koliko se zamere njemu ili nešto mu kažu na bilo koji način da će još uvijek... Ima 3-4 stvari zbog čega je. Ima više faktora na koje utiču. Nije samo to jedno. I sad ti oni kad dođe prvi put, šta će da? Što bi se ja tu sa njim čačko? Furam ja svoju priču. A i ujedno on njima odgovara tamo zato što im šalta priča kako odgovara produkciji. Mislim, znaš kako, evo ti uđe neko, on ga prešalta da je treba. Evo ti, na primjer, odnos Ivana i Aleksandre. Ne možda mi kažeš da ti se jedno sviđa Ivan Marinković, znaš ono, mislim, niđe veze je bilo. Znači, bukvalno je samo bilo usmeravanje, dovoljno očima tamo da pokaže, oni znaju šta treba. Da li Marko Đedović ima kredibilitet da usmerava odnos u realitiju? Da. On ima u svojoj glavi. Generalno, kad bi gledao sve što si gledao i kakav je svakog prijatelja je prodao, svakog je uništio. Dosta je oni ljudi napolju prodao, ne samo unutra od učesnika. On ima tamo, u tam 4 zida i... Pazi, zar nije sumnjiva situacija? Ja prošle godine, stvarno kad su me onako baš razludeli i onako psihički teror vršili nadamnom, jer stvarno sam pričala kako jeste, da sam mogla drugačije, stvarno ne bi ni pričala, onda bi zavezala bi ustanika i ne bi pregovorila ništa. Ali ja iznosim tada činjenicu da je Đedović, da je on sa Đedovićem, kako se Anđelo Ranković, izašao na kapiju. Odnosno, ja ne govorim da je to Đedović, nego govorim da je on sa nekim izašao na kapiju. Znači, nisam rekla ni čak da je Đedović. Odmah ti stiže pismo produkcije na 100 i meni Milan gura i kaže ti pročitaj ovo. Znači, ti mene upozoravaš indirektno, najebaćeš, prestani da pričaš. A vidiš, to su neke stvari koje se meni nisu dopale. Brate, ako ne mogu da budem ja, ako ne mogu da funkcionišem, nisam svoje mišljenje i ako ste vi dozvolili sami da vas neko vidi da ste vi izašli, pa to nije moj problem. Što ste izašli, što niste kad ste svi spavali? Razumiješ što ću ti kažem? I to su neke stvari koje se meni tamo nisu dopale. Pa oni su me po svaku cenu htjeli da učutkaju, ugasili su mi bubice i svašta je tu nešto bilo, ali mislim da i da su mi ugasili, mislim da ja kad ustanem da prosto se ono vidi šta i kako jeste. Dovoljno da pogledam u stranu u koju smatram da je u pravu da će to da se vidi. Mislim, to je sve bilo bezuspešno, meni to nije ni interesovalo. Meni, veri mi, u tom momentu meni je bilo najglavnije da ja samo kročim nogom da izađem iz tog projekta. To mi je bilo nekako najvažnije, tu sam najviše fokusirala, a to što su oni pokušali, to stvarno, ono, šta ja ti kažem. Ali Đedović je tu, kažem ti, pokretač mnogih priča, mnogih, da kažem, tih zavrzlama i sve to. Pa evo ti si vidjela, izašla, ja sam objavila na primjer na storiju Stefani šta priča o Đedoviću. A sad vidiš nju u rehabu tamo s njim, smišljaju šta će, kako će, pljuvanje, ovo ono. To ti je sve, to je sve reality, mislim. Ja to i razumem negde, ali meni su to nenormalne stvari. Ako nekom nemaš lepo mišljenje, ne sediš s njim. Da. Šta ti misliš, ko se sviđa Aleksandri, pošto si malo pre prokomentarisala za Ivana? Mislim da je se niko ne sviđa, pričala nešto kao Sanja Karića, vamo tamo s terzom, nešto se ljubakao oko vrata, ovo ono, ne znam, meni ta devojka slična kao Sofija profil, totalno odsustvo empatije, ali te ne pa su sličan profil, po meni. Da. A kako komentarišeš, eto, maniju ovih lokala da su igrale se odjednom sad iz play-offa, stvarno da su bile u istim lokalima koja... Eprovetice i to. Kako to komentariš? Odjednom su sad sve na jednom mjestu. I sve se poznaju, međusobno malo se ne poznaju. Pa ja ti iskreno kažem da ja smatram da je to elitna prostitucija koja naravno je nelegalna, negde je legalna, ali tamo gde je legalna ni neću, nego ide tamo gde je nelegalno. Tako da što se me tiče, to je klasična prostitucija i to je to.
Ena mi deluje kao devojka koja je onako više taj separe lik, da boravi po tim separeima, gde će više da se plati pa tu seda. Mislim da je ona više onako kao devojka za dobro društvo. Znači misliš skuplja priča? Pa da je to vjerojatno sebi digla nekakvu cijenu i to. Tako da sad, da li ona radi za pare ili ne mogu da tvrdim to jer ne znam, ne poznajem je, ali da su to, to je tip devojke koja voli da se kreće po tim društvima i to da bude viđena i sve to meni jasno, mislim. Sad da se na kratko vratimo na ono što sam započela tema, a to je, mnogi su se pitali baš u tom trenutku kada je Marko Đedović toliko uvredio Matoru i pominjao pokojnu majku. To je bilo, mislim, 2 nedelje nakon smrti majke, što je baš bilo strašno, baš na samom ulasku. Mnogi su komentarisali da se ništa ne pominje vezano za Marka Đedovića, pa su onda pričali o nekom mostu, pa skakanju sa mosta. On je zbog nekoga skakao s mosta. Da li imaš ti neke informacije o tome? Pa imam te informacije. Mislim, Đedović ni malo nije neko ono za što se predstavlja tamo. Niti on socijalnog rada nije vidio sve. Sve socijalnog rada. To što sam predstavlja tamo, to ovi što imaju ni 2 grama mozga, to može njima tamo da palamudi. On generalno, i on ima isto putera, samo što tamo, kažem ti, ne dozvoljava se zato što je on njihov, pa štiti ga na sve moguće načine, a najviše ga štiti zato što je on otkrio ljubavnicu od Željka Mitrovića. Najviše se zbog toga štiti. On se zbog toga štiti. Tako je, on je taj... Samo me pitam, što su pustili ovo što onda dopustili da Matora onako krene? Niste očekivali? Ne, ali jel mi to mi je onda bar, zašto su mu, što je nisu... Propust. Ali nastavilo se, znaš, nije baš to bilo 5 minuta. Misliš da je toliki propust da nisu oni mogli ono njihovo nešto da to zamuljaju ili da se ne pusti? Ali zato su pustili da on tako nju uvredi. Dobro, okej, brzo je, da, ali opet... Oni znaju da je Đedović sociopata i znaju njegov profil kakav je i znaju da će ukoliko Matora iznese neke činjenice istine o njemu, da će onda krene najniže da je udara, oni sve to znaju. I njima je treba, čekaj Zvezdane, treba im je taj šer. Jer ti ako imaš dva profila koji se suočavaju, nisu se vidjeli od narod pita, primjera radi i ponovo se nalaze u jednom prostoru, dešava se sudar toga da jedan iznosi činjenice i možda neke istine i neistine, nije bitno, dešava se taj sukob i to mora da eskalira. I naravno to je onda, to diže taj šer. Đedović je postao kučkica od Milice Mitrovića. Pa da, poziva se da je u dobrim odnosima sa... On je rekao da bi je govno pojeo, tako da ništa mi ne prede više. Da. Mislim njoj da mora. A mora. Da. Jedna koja je bila zaposlena lice u TV produkciji Pink. Čekaj, on je saznao i namestio je kod Milice Željka? Da. Đedović je klasično namestio Željka Mitrovića. I šta sad kao kulje sa Željkom? Milici. Pa da. Dobila je momentalni otkaz. Pitam se što. Bilo je tu svega iskreno. Ja ne bih sad da iznosim puno toga jer ja sam s njim u nekom ličnom konfliktu i ne bih sad baš nešto puno... Da, nećeš sad otiš na TikToku. Ne, nisam tamo dođi, ništa puno. baci tamo nekog glava pa će možda i nešto krene. Rau. Tako da što teo sam da vam kažem ovo. Nije, nisam ja u tom fazonu, nego jednostavno malo ga puštam jer ja znam da on izlazi napolje, ja znam da dobije informacije, da gleda šta se dešava na mrežama, ja nisam ni glupa ni luda, tako da i svaki put kad nešto ja malo iznesem, on to dobije brže, bolje, već. Koristi. Da, dođe do njega, tako da neka ga malo nek se krčka. Mnogi su komentarisali vezano za taj most, pa su i Marija Kulić i Miljana Kulić pričali o tome. Da li ti imaš informacije o tome i da je to bila osoba koja je poznata javnosti? Ja sam informacija što se tiče tog Brankovog mosta, jeste da je to zbog ljubavi hteo da skoči i bio je psihički i labilan i sve što on u stvari jeste, ona je maska što on tamo koristi u realitiju svoj položaj i sve to. Zbog nekog momka kojeg je na kraju poslao na psihijatriju. Sad ko je taj momak, stvarno ne znam ko je u pitanju, niti nešto se puno raspitujem, ali imaju on odnose koje je krio i tu su i političari neki umešani, ima tu stvarno njegov ljubavni taj sektaški život je baš bogat. Da, ali onda ćemo da se nadovežemo i na priču koja je više ljudi iznalo tu priču da je Fran zbog njega završio na psihijatriji. Koliko je to tačno? Pa je li to taj? Je li to ta priča? Ne, to nije skakanje s mosta. Ne, nije za njega. Pa, znaš kako, ja Frana stvarno ne znam.
Ja stvarno ne Ali znam. čula si za tu priču, sigurno, svi su Čula sam, vidjela sam i video i snimci kruže društvenim mrežama i njihovo pipkanje i ležanje u krevetu i svašta to. Mislim, ako to će mi kaže neko da to nije ljubavni odnos, nemoj da me zeza. Da, Ako ono to nije štipkanje ljubav, bi znači isto sve je ljubavni odnos, ali kad je on u pitanju, ne, to je drugarstvo, znaš, to je, mislim, braća. Ali ona druga. Pa da, ali nije ni Topla normalno da neko priđe da uštini nekog za obraz, a da to ne bude nešto što je ono... Pa kad si ti Ne, za vidjela, obraz jesi ti okej, vidjela ali- nekada on uštinuo nekog osim Frana? Pa ne vidim to. Pa takav odnos nisi vidjela. Dobro, to se zna. ono, Isto ja- Ali znaš šta je interesantno? Kod Đedović je interesantno što on nikada neće, na primjer, tražiti profile koji su psihički jači ili stabilniji. To uvijek će tražiti nekog ko je labilan, ko je emotivno sakaćen ili tako polupan. To su njegovi profili. Onda da vidimo ko je predator. Je Bojan amatora ili je možda Đedović taj ko je predator? Da, vidiš ti to. A kaži ti meni, da li ti smatraš da je on pikirao Frana ili ti te neke ljubavne veze, da on pikira? Kako on to radi? Šta ti misliš? A radi ga sindrom to kad je neko, verovatno je Fran bio osjetljiv, nestabilan, labilan, radi ga to. Voli malo da bude lovac. A misliš kada je neko slab pa će on da Tako je. pomogne? Tako je. Kao socijalni Radi ga radnik. taj socijalni radnik u njemu. Radi ga. Pa stalno nam pomagao, znaš, da stalno kad je Pa neko jako- imao ozbiljan krak, da je on bio tu. Jeste, da je Sad- Fran živeo kod njega, isto je govorio da je Fran živeo kod njega, ali drugarski da su bili Da, u tom da. stanu. A dobro, eto, bar pola. Ništa Zvezdane, možeš se usvojiti kod mene, brate, drugarski. Pa ja htio kod matere isto da Pa susrem. eto, vidiš. Šta, ali nije uspjelo. Eto, ruka ruci. Svi ćemo da malo da kampamo. da se i niko izmešamo, drugi. Nego zajebano što ja i ona imamo isto interesovanje. Pa Da to se će to već otimate oko problem. devojaka, A, to bi bila frka. Bojana, reci mi, kakav ti stav generalno imaš o Zvezdanu Slavniću? Budući da ste na TikToku, ali ja nisam nešto primetila da ste vi imali one mečeve. Jedan s drugim. Nismo uopšte No, ba ja- lajvali. Zašto? Ja ni ne znam iskreno. Što se izbegavate? Ne, nego ne znam u kom terminima on i ja uglavnom uveče upalim On 2 ti sata. do jutra, do zore. Nije. Ja na foriju kad vrtim, vidim ja njen, vidim dosta puta nju, ona priča svoje te priče, oni je pitaju, ona ima Da, svoj da, taj neki svoj kontakt i vozi. Ja mislim da nisam je nikad ni video da si igrala nešto, iskreno. Pa igram tako s nekim. Ali generalno ti otprilike, da. tvoje pričaš, pustim ja, gledam 50 minuta, neću da uđem, jer odmah to kreće ne krene, odmah bi bilo aha, bla, Evo ga Zvezdane, to. Nešto će da bude. Ona hobotnica bi eksplodirala, ono što ti je I pod onda glave. gledam, da, vidim ja da ona nestaje, da priča i do roka, koliko sam je video u stvari i u zadruzi, svoje i gura. To što ja mogu da vidim na kratko. Nismo, ali ne znači da nećemo. Šta znam, možda Apsolutno. svašta nešto se saznam. E pa da, kakav je to stan generalno u odnosu na Zvezdanu Slavnića? Pa ja ne znam, ja samo znam da je on bio s Anđelom u vezi, to ljubavnom odnosu. Što specijalno, sad tu nešto nisam ni istraživala. Niste mi rekli ko je Baš gost. mi nije realno da nemaš stav. Ne mogu da verujem da mi niste rekli ko je gost, da ja tu malo istražim to malo. Ne, to je bio faktor Čekaj, iznenađenja. Čekaj, meni nije realno da ti nemaš stav po pitanju tog odnosa. Kako misliš po pitanju tog odnosa? Imaš stav po pitanju svačijeg odnosa i generalno imaš mišljenje. Prosto mi nije realno da, mislim, uđeš na portal i vidiš... Roke, Boki, ajde. Ali ne znam, mislim, ja sada se bavim fetišima i to mi je nešto što je lične prirode, nešto privatno. Koliko ljudi ima fetiša na ovoj planeti? Mislim, ja stvarno nemam, ali koliko ima ljudi i da li mu se sviđa ovo, ko smo mi da sad mi sudimo po fetišima? Ma to je najmanji problem. Pa ne, ali to je ono što sam ja ispratila da su to počeli, znaš, da bi nekog degradirali na taj način. Meni se to ne sviđa, ja to ne volim, svako ima pravo šta voli, pa možda dubiš na glavi 5 dana, dubiš, šta mene briga, razumeš? Ako ti to fetiš... Ako to voliš da radiš normalno, to je okej. Mislim da na osnovu fetiša ne mogu da se... I ne trebaš, daleko bilo. Da, ne treba da se ljudi na neki način diskriminišu, to po meni bar. Da, a Gastoz? Gastoz mi je specifičan lik, stvarno, baš je specifičan. On mi je onako, bar kad je ušao i to bio mnogo interesantan, imao je neke te svoje šale, fore i sve to. Deluje mi kao neko ko nije konfliktna ličnost. Ja bar njega tako vidim jer ne može on psihički da izdrži toliko i pritisak i to. A smatram da u ovom, na primjer, odnosu sa Anđelom mnogo trpi. I mnogo ga i rešetaju i mnogo su mu steli na glavu, bar kako ja vidim. I eto, desilo se pucanje to kad je pukao, kad je počeo da razbija i kad je gurnuo tu Anđelu. Mislim da to nije bilo s namerom, da je on u tom momentu nije ni video ispred sebe ni ko je. Svakom od nas dođe nekad u tu fazu kad nam bude ta žuta minuta, ali ne vidim ga kao neko ko je nasilan. Stvarno ja njega tako ne mogu da ga doživim tako. Dobro, mislim da je bio baš pijan.
Da, mislim da je prebacio, ali da je negdje i puku, jer, znaš, kad ti nešto trpiš, suzbijaš to, a nemaš neki izduvni ventil, mislim da tako nešto neminovno se desi. Ali pratiš uopšte, ili misliš ovo što si rekla? Mislim, slažem se s tobom da ga baš rešetaju i ono, znaš, kad ona nešto napravi, pa onda loše, pa onda oni prebace na njega i još ga onda Da, to sam ja primetila da Đedović isto turira i da sve, šta god, da li nešto Anđela ili on bili pravu ili ne, sve vrijeme se na njega nekako... Ali skapirao je, vidim ja da je skapirao, ali džabe kad sta... A recimo, moram te pitam, s obzirom da mnogi komentarišu da te informacije ulaze u reality non stop, a eto, ti kao neko koja si bila tamo i imaš te informacije, ti si čak i rekao da je za hype, da je Marko Đedović koristio telefon. Da. Da, to mogu da pogledaju naši gledalci na portalu. Kako je moguće da Nađa, Gastuzova bivša devojka, nije mogla da kažemo, doturi informaciju da je u drugom stanju? A zato što zavisi od toga, zavisi kakva informacija treba ući. Da je u drugom stanju. Pa dobro, ne, pa zato i nije ušlo. Aha, vi mislite da kvari koncept. To? Tako je, kvari se koncept, njima treba do kraja da se vidi šta da gledalci, da kažeš uživaju u tom odnosu ili ne uživaju ili da hejtuju, treba im to, da je ta informacija ušla. Prosturilo bi ga. Na neki način, ne bi ga našao. Mislim da bi ga samo poljuljalo, ali mislim da to iskreno ne bi ne puno promijenilo toga, jer ja smatram da je Gastuz, meni bar deluje da je on iskren. I da se on stvarno vezao za tu devojku. Meni to. I da ona isto za njega, ali jednostavno su totalno dva različita sveta i nisu kompatibilni. Da. To teško da može funkcioniš. Da, ali baš ovo što sam htjela te pitam vezano za unošenje informacija, s obzirom da je devojka uradila kiretažu jer nije mogla da dođe do njega. Kako to komentarišeš? Isto kao što su meni imali informaciju da mi sestra imala spontani 6. mjesec trudnoće. Nije bilo bitno da ja to saznam. Nisi saznala to? Dok nisi izašla? Tek kad sam izašla, da. Da. Gde je granica... Ljudskosti. Da, ljudskosti. Nema, ne stanuje tamo ljudskost. Ne stanuje. Da li je to najodvratnija stvar koju si doživjela u tom realitu ili postoji nešto još o čemu nisi govorila? Vezano za? Pa za to. Eto, to je velika bol koju si doživjela kada si izašla napolje. Šta je ono što... Da li može gore od toga? Pa... Znaš kako, mislim, ja ne bi nikog da ni podaštavam, niti da bilo koga uvredim, razumeš, ali ako tebi u realitiju dođe informacija da ti je uginuo pas, razumeš, a meni ne dođe informacija da je od sestre, da kažem, dete, kako se zove, preminulo, mislim, o kojoj ljudskosti ja da pričam. Ja ne kažem ni da je manje bitan život psa, niti jedne bebe kod teba da se rodi i to, ali hoću da kažem... Da, ne može da povedati. Znaš, nego hoću da kažem sve to deo ljudskosti. Pa neka mi papagaj da mi uginuo, imam pravo da znam ako je neko ko godinama sa mnom, razumeš, deli prostor i tu je i moje neko nešto. Imam pravo da znam te stvari. Što to ne smije da se unese? Šta ja bi kao izašla? Tebe se budeš izvedena, sedi, Bojana, slušaj, tako je, tako, dođi sebi ako možeš, naš, to bi bilo ljudski. Drži telefon, jesi dobro, jesam. To bi bilo ljudski. Ja možeš sad da ispoštuješ i nas, vrati se tamo, probaj. Valjda je to normalno. To bi bilo ljudski da to je normalno, nemoj ljudski. Ne, to je ljudski prvenstveno. Ali meni to čak... Jer mora da bude prvo ljudski da bi bilo normalno. Ne može da bude normalno. Apsolutno da bude nešto baš normalna stvar. Pa to je ono što ja pričam. Znaš, nekom uneseš informaciju takvu, okej, sve je to lepo, ali brate, onda vidiš u stvari po bitnosti. Naprimjer, neko je lupan bitan, njemu ćemo uneti to i to, ovog ćemo da šikaniramo neinteresovane, znaš. Da. A pazi ovo, pritom imaš ti ljude koji, na primjer, to sam htjela i da prošli put pričam, nego sam ja totalno zaboravila na te stvari. Na primjer, ljudi šalju iz svog džepa, izdvajaju novac, podrške. Da sam rekla, nemojte ništa niko ne šalje. Jer vidjela sam kako to šta funkcioniše tu unutra, razumiješ? I sad, na primjer, ja kao, ne znam, roditelj šaljem svom detetu, hoću da mu pošaljem da izgleda lepo, ne znam, haljinu ili bilo šta, i pošaljem to na adresu produkcije tamo u Šimanovce i ti vidiš da voditeljka nosi haljinu poslatu za učesnika. Razumeš? Znači, faktički oni
uzimaju od toga što roditelji, podrška, prijatelji, meni nisu stigli, imam ja i dokaz, ako treba da se slika, narukvice koje mi nije stigla od drugara jednog, znači ima dosta stvari koje posle nikad mi nisu uručene. Gde su te stvari? Da, pa gde su? Izgubili su transport. Znači da je to neko uzeo, prisvojio za sebe i odneo u svojoj kući. Znači faktički neko daje svoj novac, odvaja iz svojih usta, šalje tamo da bi neko imao, jer tamo nemaš ništa, tamo se osuđuje, znači bukvalno da živiš sa onim što imaš. I da pritom neko uzme i da te to, da kažem, šta ukrade. Pa bilo je te priče da mnogi pokloni za neki određeni par stignu na adresu drugog para. Da, dešavalo se da, ne znam, Aneli dobije neki poklon koji je namenjen Joni Cvijanović i to što žena, to jest njena majka slikala to da je to ona poslala, da je to njeno, da je to za njenu čerku. Znaš, i ne znam, podrška pošalje, primjera radi sad Lenor, to zoveš kod Đedovića. Pa bar da mi je sipao čepa, rekao, evo ti. Ispošto je bar. Pa, ako moraš baš da pereš učesnike, mogu si meni već. Baš kod njega i baš da znaš ti. Da. Mislim, znaš, puno tu ima malverzacija i meni se to ne dopada. Zato ja nikad nisam žela da budem deo tog projekta. Kad sam skapirala o čemu se radi, na koji način se funkcioniše, ali ja ne mogu da ćutim što da. Ali koliko ti je trebalo vremena od kad si ušla tamo da skapiraš kako to funkcioniše? Manje od mjesec dana. Manje od mjesec dana? Da. I onda sad se hvališ već. Ne, ozbiljno, tada je počelo ono svoje ratovanje i sve ono... Da. Ajde mi prokomentariše, ajde oboje, Zvezdane možeš i ti. Đedović je, da ne bude da samo ti pričaš o Đedoviću, Đedović je prokomentarisao kako mu se dešavalo da mu ugase struju kući zato što ne zna da plaća račune. Pa dobro, možda mu je lepša polovina ili jača ko možda je to radila pa sad duže vreme više. Ne, šta da kažem, majke mi to. Čovjek rekao, ne znam da plaća račune. Pa dobro, naučit će, mislim, nije nešto teško. Naučit će. Ima vremena. Ajde, Bojana, izvoli. Šta da kažem? Mislim, to da ne zna plaća račune, to nije on 10 godina u realitiju, to su nebuloze. To što on priča, on je jednostavno momak koji je bio bez žute banke, bukvalno je bio podstanar, podsmelac. Najviše me iznevira kad čujem njega kako vrijeđa narod, a ja kad sam vrijeđala narod, ja stvarno nisam vrijeđala narod, nego ako je bio i ole pametan, znam koga ja vrijeđam u tom momentu. Ali, znaš, ti ponižavaš narod kao, ovi dva zuba, ovo, ono, vamo tamo, seljaci, ovaki, onaki, a ti si od tih istih ljudi, sve to što si radio, šta si radio, si dobio taj stan. Pritom si prodao i obraz i dupe i nema šta nisi prodao. Razumeš? Ne možemo da... Znaš, živeo je s roditeljima, izbjegli, došli vamo, nije imalo pasa za šta da ga ujede, živeo kao podstanar, živeo s mojim drugarom jednim kao podstanar, dijelili su troškove, faktički on je taj koji je sposoban i to i zna, razumeš, da kažem, naučio je kroz život gde se plaćaju računi. Pa eto, mogu da ga obuči, ne znam što to nije uradio, baš ću možda da ga pitam što nije naučio čovjeka da plati račun svoj. Drugar ili... Drugar baš. Mislim, ne tvoj, nego jesu bili... Moj baš. Ne, jesu oni bili drugovi? Ne. Tako da, mislim... Ne, nisam razumela, jesu bili drugovi? Ne, moj drugar koji je živeo sa njim, tako sam ja Đedović u stvari i upoznala. Da, sam ja pitao jesu bili njih dvojica ili samo su drugari? Tako je, u stvari Đedović sam ja upoznala, on je došao u moj stan kad sam ja bila student, prve ili druge godine studija. I on ga doveo, ja gledam ko je ovo, šta je ovo naš, on kao Đedović, tamo, mi smo tu. Ja, pa je bila ona priča da je tebe Đedović ubacio u reality. Ma kakvi, to nema veze sa životom. Bila je ta priča, da. Ne, to demantujem, to je laž. Ali ću ti kažem, tu sam njega upoznala i tu sam već vidjela ono kakav je Đedović, to je naravno sad kad nekoga znaš, s nekim koga znaš preko 20 godina, ispričati neke ono šta, kako žive zajedno, cimerije su, razumeš, svašta tu nešto se dešava. A što se tako smeje? Znaš što mene još zanima? Evo, konkretno, bila je ta situacija koju su mnogi komentarisali, gde on, kako kažem, sebe smatra produkcijom, članom produkcije, da on ima dosta, da njega će zapravo neko stvarno da čuje i posluša kada nešto kaže. I bila je neka igra istine, tako nešto je bilo, gde su njega konstantno prekidali. Nije mogao da priča. Koga? Đedović. I on je na kraju rekao produkciji, nemojte ništa da im šaljete, kao katastrofa, ovo je bilo dosadno, nemojte ništa da im šaljete, a vi svi koji ste pričali vidjet ćete na računu. Pa to je ono što sam ja malo pre pričala, baš Zvezdanom što sam objašnjavala. Znači ti kad se njemu suprotstaviš,
ljudi znaju tamo koji borave da to ne smije da rade, da sebe ne smije dovedu u tu situaciju. Jer ne da samo da će biti po računu, nego će biti po tome da će da ih za nešto, neće mu uneti nešto od svojih, od roditelja, od prijatelja. To je sve to što je povezano. Više tih, da kažem, faktora. Dobro, zato imaju strah. Da. Pa da, što je onda Matora ušla u reality i rekla šta si ti umislio da si ti produkcija, šta si ti izmislio To je meni bilo, zato mi je bilo čudno da je uopšte su dozvolili da tako neko, ja mislim, ne znam kako si se ti svađala s njim, znam, ali ono baš je direktno gađao. Mislim da je to bio, što je, ne znam koja od vas dve, sada se ja isto mešam, mislim da je to propust njihov bio. Nisu očekivali to, jer smatrali su da je Matora u tom momentu jako osetljiva, da je skroz u razdražaju tom nekom i da će on nekako da bude pokunjena. Navikli su na to da Matora bude pokunjena. Nisu navikli na to da Matora pokaže svoje zube i da ih malo postavi. Oni su navikli da Matora pravi haos i da pati. Tako je. Pa da. Tako da očekivali su vratno glava dole, plakanje, kukanje i sve to. I eto, ponovo se izvojila. Da, koliko je strašno nekome reći da je zapravo u ovom slučaju ona krivac za smrt majke? Ne znam, ja ne znam kako je ona uopšte izdržala da mu ne znam šta uradi. Ali stvarno šamar da mu lupi, onako, ono, čisto da ga osvesti. Mislim, ja ne znam. Ja ne znam za neko odvratnije reči koje su izgovorene u realitiju. Ja nekako, nekad se postavim na situaciju da bih nekako možda iz boje Google-a vidjela neke stvari. Ili možda doživjela, pa zašto je to tako ili nije tako. I onda razmišljam, meni da je tako neko rekao s vrata i to, s obzirom da je njemu Matora činjenica, samo neki iznimno, ništa specijalno, što možda se već i ne zna unazad. Nije nešto puno novo rekla, osim to da drži u zamrzivaču umjesto mesa bijeli prah. Da. A odakle to, na primjer, Matore? Informacija. Pa to je istina, da što je Matora bila tu. To je istina. I pominjala je čak i njegovu majku, kao da li tvoja majka zna ko si ti u smislu na opredeljenje, verovatno je mislila u tom trenutku. Da, na seksualno opredeljenje, zašto se ne autuje. A zašto? Šta ti misliš zašto? Jer nigde nismo vidjeli baš bilo kakav odnos Đedovića u ljubavni. Pa osim tih snimaka što su izbacivali hejteri ili fan grupe. To su izbačeni snimci, ali on da kaže ili da ga povežu sa bilo kim, da on to potvrdi ne. Zato mu je Matora rekla kad ćeš, mislim, ono, više da kažeš... Kad ćeš se autuješ, da. Kad ćeš više to da uradiš. Pa znaš kako on to krije nekako i smatra da ukoliko nešto javno ne pokaže, nema zašto kod mu se uvati. Da, ali o svim reality učesnicima izađe po nešto. Kako nije to za njega. Ili kako nije neko rekao. A dobro, da li kažu drugi učesnici. Nemoguće se toliko plaše. Znaju oni svi, svako će na primjer njemu svađe nekoj koja je onako baš ovde predaleko da kaže bolje ti autuj se i to. Mislim, svako će da kaže ajde da kažem, kome nije motivacija negde novac, ajde tako da kažem. Ali kome nije motivacija, novac svima je valjda. Pa dobro, ali... Dobro, duši ima dosta onih koji uđu za džabe, čisto eto tako. A ne uđu ni za džabe. Oni uđu u smislu da će uzeti neko lovo, ali ispadne za džabe. Ne uđu ni za džabe, nego problem je to što prevare ih. Eto, prevare ih, kažu im to i to, dogovoriš se to i to, potpišeš to i to, a u stvari bude totalno nešto drugo. Znaš, ne bih ja baš... Kažnjivo, u kom smislu to? Budeš drugo, ako je nešto u ugovoru. Pa znam, ali ti dobiš kazne za koje ne znaš da imaš kazne. Pa sjeti se šta si ti, ne znam, u novembru 15. radila i da si ti uspavala se. Ti ne možeš nikako po onom ugovoru. Uvijek mogu da nađu nešto zašto bi te kaznili. Tako da si 100% ispravan i 100% ustaješ i na vreme ovo, nešto moraš da uradiš, negde će da ti uhvati. Ali čekaj, samo ti pitam sad nešto, pošto sam ja već komentarisala, to i ljudi koji me prate znaju moje mišljenje o tome. Da li je pošteno i fair da, na primjer, reality učesnici koji su, na primjer, dugogodišnji i godinama su tamo, da li je fair i pošteno, na primjer, da se oni kazne, lupam, sa 20-30 hiljada eura, to oni se kazne, mislim, ja ti sad provereno pričam informacije, ne pričam ti u prazno, da. Na primjer, oni se kazne, a novi učesnici ili koji su prvi put tu i možda nikad više neće da uđu tu, jednostavno ne žele to ili ne znam šta, njima se uzme, a njima se da faktički, smatram da se svi iskažnjavaju i sve to i preko onoga što nisu radili da bi bili isplaćeni ovi dugogodišnji učesnici. Da li ti smatraš da je to, na primjer, ok, jer ja sam to tako vidjela, jer ne može neko da mi kaže da nije tako. Ne, dobro to što ti kažeš. Ja sam mislio da ideš tamo da... Jer vidi, njima, na primjer, evo sad da krenemo od toga, Maja Marinković, Janjuš,
matora i ti učesnici koji su dugogodišnji, koji ne umeju, kako oni isto vole da kažu, da ne funkcionišu naprijed. Ne umeju, nego neće da funkcionišu. Dobri, ne umeju. Ne da ne umeju, neće da funkcionišu. Neće da funkcionišu. Svi umeju i svi mogu da rade, svi su sposobni, imaju ruke i noge. Ne, nego ću ti kažem, i znaju da će oni da budu njihova marioneta i za sledeću godinu, i za sledeću, da će non stop da im, znaš kako, ja ti dam 100.000 evra, kaznim ti 30, i ti iz tog revolta kažeš, sad ću opet ući, hoću tih 30 nazad. To je greška. I tih učesnika što razmišljaju na taj način da će da povrate i tih 30, a opet će biti kažnjeni za, ne znam, 10 ili 20. Razumiješ što ću ti kažeš? To je totalno jedan krug začaran. Da, i to je začarani krug, ali ovo što ti kažeš, kao znamo Matoru, sad što spomenjamo, Matore izađe i potroši sve te pare, Matora je jedan onako voli da popije, voli da ovo, voli da troši. Ona sama i meni govora, ja izađem i potrošim sve pare i ja sam sigurna da ću da uđem ponovo i uzeti pare. I tako to ide iz godine u godinu, da sam ja rekao, za ne možeš da kupiš stan jedan. Evo sad sam kupila posljednji put, dok smo pričali tamo celu tu godinu. I ona tako gleda i baš je briga, razumeš? I to rade verovatno i ostali, jer im je ti, što ti kažeš, koji su standardni tamo, imaju to, to je velika stvar. Da ti znaš da opet možeš da uđeš i to nije na mali novac, kako god da je teško zaraditi. Imaju velika leđa za to i kažeš, ma baš me briga. Ali, hoću da te pitam, to sam da te pitam, da li je to fair i pošteno po učesnicima, znam, ovim drugim koji, na primjer, ulaze... I za koje pare ulaze, za koliko, znaš, ono... Ne, izvini, ali vidi i da je za 300, kao što neki učesnici imaju koji mali... Ulaze i za 150 i 200. Ma i za 300-500 eura nije to poenta, nego da li je to fair play, da li je to okej prema tim učesnicima, izvini, ti tamo boraviš 10 mjeseci, to nije malo. Naravno da nije, ja ne smo, naravno da nije. Ali s druge strane ne može imati istih honora neko ko je već... Ne, nema veze, pusti honora. Ne visina. Nije bitan honor, nego zato što... I onda ti tamo živiš u nekim neuslovima, ne spavaš, ne jedeš, nemaš adekvatnu zdravstvenu pomoć. Ko metlica si i još ti izađeš i doviđenja prijetno, jeste. Razumeš, i ti onda, znaš, onda meni nije jasno, mislim, jasni su mi neke stvari, jasan mi je taj motivator, novac, pokretač, meni je sve to jasno. A brate, je li moguće da ne postoji osoba koja će da kaže, alo, ovo ne vredi bre sve ovo. Pa ne vredi za njih 90% tamo. Znaš, i meni je bitno moje zdravlje. Kao meni kad kažu, čula sam informaciju novo, u Stefan unela tamo, kaže, ja greben da uđem na reality. Evo, sve sam nokte vidi, krvarila sam prije nego što sam došla ovde, sve sam od one roll kapije. A zašto? Zato što komentarišeš? Zato što komentarišem i me neko pita. Razumeš? I to ljudi vole da čuju moje mišljenje. Bojana, znaš kako? Kad ti sad odeš, sad, evo sve ovo znaš, zovu te, sedneš tamo, pričate, pogodite se za novac. Tvoj ugovor sad ne bi izgledao sigurno kao neko. Znam, a znaš šta je problem jedini? Oni nisu mogli da predvidi, da pretpostavljaju da sam ja proizvod koji nema cenu. To je problem. Nije. Ja hoću tebi da kažem, ja tebi hoću da kažem da bi ti kad bi sad dogovorila iz sela, drugačije bi bilo. Tražila bi sigurno mnogo unapred, tražila bi na neki način da ti se spaja. Drugačije bi se ponavljala. Ne samo ti, nego bilo ko je to doživeo. Ali vidi, posle onoga što su oni meni radili, nisam ja kina na njih kao kina, ja njih nešto mrznim i to. Ja to ne posjedujem sebi. Ali posle onog što su oni meni uradili, što su me namještali, narod pita za zlostavljanje neke dece i to. Izvini, ne znam. Ti nisi upućen u mnogo toga. Pritom je tu podloga Đedović i Bebica. Pazi, ti ne znaš, nisi upućen u neke stvari, ali ću ti kažem, znaš, takve neke stvari namjestiš i onda, znaš, pritom ja nisam znala da moje ime je zabranjeno tamo da se izgovori. Ja to nisam znala da sam odmah. Ko ti je to rekao? Ja sam ti iz Harry Pottera, onaj kako se zove, ali boga mi on je moćan. Da, a ko ti je to rekao? Pa tamo kad god neko nešto krene da pomene, on kao ili voditelj ne poznaje njenu Bojanu, mislim na neku voditeljku, pa Milan Milošević, pa kad neko nešto se, jebi ga naš, kad s nekim živiš 10,5 mjeseci, podsjećate nešto na nekoga, neka reč ili nešto što neko asocirate pa možda ga pomeneš nesvesno ili u tom momentu. Znači ti si zabranjena na Pinku i imenom? Pa nisam znala da sam zabranjena, evo sad saznajem to skorije vreme da sam zabranjena, a da pritom grebem. Pa sad ne znam jel grebem, ja sam zabranjena, šta je sad? To da pričaju, da. Da. Imaju oni kad se izlanu, znaš, kad misle kamere ih možda ne snimaju pa se izlanu za neke situaciju, tako da to dođe sve do mene, ali ne znam čemu potrebe kad su oni mene
da kažem, te ide u kanale, u nakaze i ne znam šta, ja pritom sam samo iznosila svoje mišljenje. Pa može svako da kaže, vidi ova Bojana budala lupa izmišljala. Pa mnogi se plaše tvog mišljenja, zato što si ti... Ali one taki trebaju tamo. Pa upravo tako. Ima tako trebaju. mislim Uvijek mora da ima jedna, dve osobe koja treba. Jel jeste poenta to? Ja mislim da je Filip car na tu foru. Da, samo što je on išlifovan, pa on može i ovamo i ovako i onako. Zato što nema dlake na jeziku, da. Da, ali ne mogu da ih poredim. Mnogo je on namazaniji u nekim drugim stvarima, ona ide pa roka. Ali takav ti treba. To što će ona da kaže neće sigurno uništiti taj reality. I ne znam šta će se desiti. Ali ona roka po svima, ali i po produkciji. Nema veze, ali to nije... Šta će njima to? Pa rokaju i ovako sad napolju kad izađu pričaju milijardu priča o njima i ne znam šta. Ali ovo je njima po meni neko blago njihovo sad. Kako bi bilo? Sad dobro, ti si, desilo ti se ne znam šta, vjerojatno si odlučila, to je to. Ali me čudi da je nisu održali u tom, nego da su to uradili što ti kažeš, da te nisu održali, da mogu da te nekako da dođu opet do tebe. Milica, ti si bila u dobrim odnosima, ne znam u kakvom se sada odnosu ti i Milica. Veličković. Dobrom ste odnosu. Što volim ove odgovore. Što tako gleda? Kratak. Ne, pitam samo kakvom ste odnosu sada, s obzirom da je pre ulaska u reality, ona kada je bila trudna i to sve, bile ste dobre. Sad posle toga nema vas nešto u tom da se ti oglašavaš vezano za nju? Pa nemam šta da se oglašavam kada ja samo komentarišem situacije. Ja sam komentarisala i za... Ja sam pre, nego što je Milica ušla, ja sam znala da će nauči. To se sve, to kad malo, ono da kažem... Možeš, uvijek možeš negdje da predvidiš šta bi oni mogli, šta bi moglo da im padne na pamet, šta bi to bilo dobro za taj projekat. Ja sam odmah predvidjela i Maturin, i Stefanin, i Milićin, i sve te ulaske. Kako ja mogu, to nisam ja vidovita, nego tačno znaš kako šta sledi, ide situacije, događanje, kako se šta razvija i onda možeš da pretpostaviš mnoge stvari i to su vrlo jednostavne stvari za pretpostaviti. Da, a ti si, na primjer, u izjavi za Hype si također rekla i da smatraš da će Milica da uđe na mesto kod Kurića u apartmane i da je Miljana zato Pa sad ima Milica, nije bitno uopšte, znaš kako. Ali je to bilo inicijalno i to je bilo logično ljudima kad razmišljaju. Jeste, bilo logično i ja sam baš mislila da će to da se desi. Čak sam smatrala da će to biti možda i sad Stefani situacija, jer kao tek se porodila. A gdje je beba? Dete to misliš, što? Da, ali gdje je beba? Kod majke, tamo gdje treba da bude. U odgajalištu. Ne, ozbiljno, pa gdje je dete od Stefani? Pa kod majke. Ajde da mi prokomentarišeš Ivanu Kineški koja je došla kod nas u emisiju i bukvalno mislila da je ispala jako pametna. Pričala protiv Pink produkcije i sve što su radili, lagala kod Dejana u emisiji i onda izvređala nas dve Zvezdana. Naknadno pretila da ako se emituje emisija, mi pustili totalno necenzurisano, emisija bukvalno nije otišla u montažu. Ona je pričala da joj je Zvezda napao 6 puta u emisiji, da je napuštao emisiju, da se ona osjeća ugroženom. Ajde da mi prokomentarišeš to. Šta je problem ako negde gostuješ i ja pustim necenzurisanu emisiju? U kome je problem, u nama ili u tebi? Pa problem je što onda istina izađe na videlo, a ti baš ne želiš to da, što si ti došao da pričaš nešto drugo, a u stvari je posljedi nešto treće, pa to je onda problem. Mislim, ne znam šta ti kažem tu devojku, ta devojka ima baš problem. Jer ja sam skapirala sam cijelu tu priču kad me dodala na TikToku i kad je potencijala tome da priča o tome. I onda sam skapirala da se tu nešto dešava. Pažnja, da. I onda sam vrlo brzo skontala u čemu je reč. A riječ je u tome, odnosno poenta u tome jeste da je htjela da se vrati, da je vrate tamo na Pink i zato je totalno sad kontu počela da priča. Čekaj, kako ti hoćeš da se vratiš negdje da te obezbeđenje silovalo, razvlačilo? To je istina 100%, zato što ja imam dokaz, sad ću ti ja dati dokaz. Šta je istina, da? Dokazi. Da su to teli? Dokazi. Pa dokazi za to, a i dokazi za to što je pričala, pa protiv, otišla pa pljuvala, kako to sve namešteno, kako je to sve. Pa evo sad ćemo da malo, pošto sam malje tu, možemo da pokažemo ti poruku. Ja sam tu objavila nešto da je nešto blam što su vratili, kako se zove, Luku u projekat, zato što nasilje, to je, koliko sam ja razumela, televizija koja ne podržava apsolutno nasilje i ona je odgovorila ja im sad pisala, ja kažem, a treba da ih bude sramota, ali nemaju oni to. To je moj odgovor bio, gdje je njen odmah zatim bio. Pa ja samo čekam
da me zovu da se vratim, namjerno sad spuštam loptu pa ću da odem u studio da ih izvređam sve, da kažem da su narkomani i bolesnici i zovem taksi, palim kući. Evo, mislim, misliš da ja lažem, ta poruka postoji i nije to ništa sad da kažem izmišljenice na nešto tu. A to je kao da dođe do tamo pa će ona da im kao, to mi je jako slično nekoj osobi isto što je tela, samo što je ova tela malo dramatičnije. Okej. Vidjela si da je ona vona bi ova i svo vreme. Sreće da generalno televizija i nas dve i pojedinci koje je vređala nismo digli neke krivične prijave protiv nje. S obzirom na njeno ponašanje, s obzirom da je... Ja nikad u životu nisam htjela nikoga da tužim. Ja mislim da je ona prva devojka koja sam ja zaista htjela da tužim za sve što je ona pričala i s kim je sve pričala i vređala i tako dalje. A onda s druge strane pa mislim i dobila je tužbu i od Pinka. Ja samo jednu stvar više nisam znao. Ona čak i od Pinka nije dobila tužbu. Nego kao poverticu. Ne, ali to je poenta da ona sad ono što je već pričala istinu i to, da ispadne kako je sve to lagala i da bi se dodvorila tamo. Meni to te stvari malo ali samo je još sebi napravila veći problem jer je rekla upravo da Milica Mitrović je poslala krivičnu prijavu. Piše, rekla je Milica Mitrović, potpis. Mislim, sama je sebe još više u Kanadu. Ona ima malo godina, ne znam ni šta radi, ne znam da je dupe glava, iskreno. Dobro, voli pažnju. I malo, to ne pravda, malo, i pogotovo ja, pa meni je to, znaš i sama kako je počela ta emisija, tako što je meni je sad krivo što ti nisam rekla što je zvala nju da kaže ja moram obezbeđenje tu, on šta kao vamo tamo. Znači već je unapred je sve bilo u njenoj glavi. Ja sam tu ispala naivna jer sam ja mislila da lepo sam pričala, pa ja sam ispala naivna jer nisam mogla da zamišljam da ona to planira kao deo obezbeđenja. Zato što je to nenormalno tebi da pomisliš da može to neko dete od toliko godina da smisli nešto. Druga stvar, slagala je jednu stvar. Znaš kad je rekla ona, kako se zove, pa nije 10 godina. Timski im bila taj 20 godina je stariji od nje. To sam sad ti kažem. Ja se izvinjam, pošto je prošli put je rekla, tad je rekla da je 10, ne, 20, a ti imaš 17. Za koga to? Pa sa tim s kim je bila i s kim je abortirala itd. Pošto je meni prebacila da sam stariji mnogo bio od Anđele, pa ja kažem, tad ja u tom trenutku nisam znao ko što ti, ja ne kopam koji su mi gosti, ja dođem i evo kao za tebe, ja ono što znam pričamo i rokamo. A i da pitaš ja ti ne kažem. Naravno, bukvalno ne znam ništa, a onda je rekla pa ne, 10 godina. Vidiš, imala si zamisli, nije on im bio 10, bio 20. Mnogo je stariji, znam ja. Nebitno je to uopšte, nije mi to bitno. Bitno mi je da i to slagala. Meni je najveći hit, ja moram ti kažem, najveći hit kada se tako sami od sebe ukanale, kada ne mogu da se dogovore same sa sobom. I onda ona kaže, ja sam tražila obezbeđenje, bila sam ugrožena, a onda mi pustimo snimak sa sigurnosne kamere kako ona bukvalno samo što te nije zagrlila kada ste se upoznali kod šminkirnice. To se smeješ, šta je smešno? Ja se ne smejem da se plaši. Da, ali meni je žalostno što je to ona je jedan nebitan lik. I onda mi je žao što je se sve to toliko radilo da je došlo do toga da mi pustimo necenzurisan. Ne, to se radilo zbog nas. Da se spusti, zato što bi onda sutra ona rekla, ha vidi, vi ste, ko je ona da se bori sa nama? Ona sad kaže da je namontiran ovaj necenzurisan. Pa ne znam kako može, da. I to je lepo s naše strane da smo puštili. Meni je jasno što ona to radila, ja sam to sve povezala i stvarno mi je to za obezbeđenje i to je sve istina pre nego što došla u vašu emisiju da priča, tako da može ona tamo da, ne znam, što kažu da grebe i na vrata i to, ali to su neke stvari koje su ozbiljne i to su ozbiljne optužbe, razumeš? Tako da meni nije mi jasno da postoje takvi profili, eto da neko tako izmisli pa, znaš, mislim da se ona pokajala što je rekla istinu jer se negdje tamo zatvorila je vrata i onda kao naš kuku šta ću, hajde se čupam. Zatvorila sebi vrata na više... Na više frontova, ali što on kaže, mlada je neiskusna i onda je... Ali Bojana, gledaj, ja imam dete koji ima 19 godina, čerku. I ona to što je tu počela da priča, šta je uradila? Nebitno je. Ti radiš jednu stvar, da ti meni montiraš kao što radi neko drugo, montiraš stvar, ja imam 14 godina robije. Ja šta god da uradim, to se gleda puta 3, ja sam višestruki povratnik. Ona nema uopšte, nije svesna težinu toga. Da ti kažeš da sam te ja napao i te stvari. Znači, može se desi neka glupost. Ja ne, znaš, kad ona s toliko godina tebi meni to pravi, ona nema težinu da ja možda odem negde tamo, moja majka ne može bez mene, imam ćerku od 19 godina i ja gubim na šta? A tebi je to samo jedna mala igra. Jedan naslov. Ne, ali to su ti profili koji te namese za silovanje. Evo šta kako volim kad tako pričaš. Treba malo češće da pričaš. Sjeti sad, pusti. Ali tako treba češće. Ne, ali kako ja... Znaš, jer molim kao zvezda nikad ne lepo tako. Meni je žao što sam možda da kažem sram te bilo i da izađem. Nisam trebao ni da kažem nešto ružno.
Ali kad se vratim kući i onda skapiram koliko je to... Koju težinu ima. Koja to težina ima, a tebi nema ništa, tebi je kao, šta? I ja kažem, čekaj, što pričaš tako? Ajde polako, ajde pričaj mi. Ti mi kažeš, ja ću tebi, ti meni kažeš. Nema zašto, što ti mi... Meni to znači, ja nemam potrebe. Hvala, doviđenje, otišao sam. Ali to ti kažem, ona ne kapira težinu. Zato ti oprošteno imaš 19 godina, ali već ideš toliko u lošem smeru. I toliko si zagrabila u lošem, to je već neka druga stvar, mislim. Šta ne, nećemo ni da pričamo od 19 godina kao mlada, a može da abortira, može da uđe u reality. Zato kažem, mnogo je krenula da, ali neka je živa i zdrava za 10 godina, što kažeš, ako ona može već da priča da cepa tablete i da cepa ovo i da je... Da nikad u životu ne bi bacila benzindine. Znaš, šta? Ne znam, mene je jednom, da kažem, u live-u baš nešto izređala, bukvalno ni za što, ja sam to onako, da kažem, iskulirala jer... Je te nazvala Kosturčinom? To smo mi... Ko mene ima mesa, boga mi. Da, mi trulimo. U našem najljepšem studiju, tako je. I tim interijer, nameštaj. Ali posle ću ti kažem, izvinjala mi se i slalim poruku kako je bila na lekovima, kako nije bilo dobro, kako ne znam šta je pričala. I nama je to rekla isto. Svaki put opravdanje isto za svakog sljedećeg kolegu koji je bude slučajno ugostio, znajte da će da priča da je na lekovima i tako dalje. Tako da uradite prvu analizu krvi pa onda tamo ugostite. Ali uredno je tražila alkohola kada je došla, samo što na hajpu nema alkohola. Bravo, to si se dobro setila. Da, to to pustila. To je bilo, vidi, to je bilo da može 6 dana da uključi live, da priča i da tamo, pa to i onda kad, znaš kako idu tamo kad krenu ovi da je, pitanja, bolje da ne kažem, dobro, kao, jel si se skoro, znači onda kad izađe 50 tih poruka, shvatiš, bolje ja da ugasim to. Ali one komentare koje sam ja vidjela kod njene na live-u su užasni, oni nju toliko vređaju, ne znam zašto je ona istripovala da ima neku podršku i da tako nešto. Zato Bojana zaključu komentare samo za određeni i onda ne možeš tamo da kažeš pričaj. Da. Dobro. Ovo je dosta bilo. Meni je ovo bilo okej, a? Super. Češće da zovemo Bojanu ako da priča, ona ima non stop skupljenje informacije. Daj nam naslove, znači ona jedna rečenica je naslov za sebe. Kako je tebi bila? Ti bilo okej? Pa meni je okej bilo, nego ja hoću da požurim da stignem nazad. Ma ne može, čekaj da odjavimo. Da se zahvalimo prijateljima emisije Voda divna. Tim interijer nameštaja u kojoj uživamo svaki put. Stvarno, ovo ne da je udobno, nego stvarno hvala. Baš se potrudili i mnogo mi se sviđa. I lepo nam izgledaju noge i ovako uvek se i ove kosa crna. Meni je ovo... Da, tako da se zahvalimo i prijateljima emisije. Također, hvala tebi Zvezdane što si izdvojio vreme došao i bio otvoren. Kad sam kod sponzora, baš mi se dopada što si se i otvorio i konačno počeo da pričaš malo realnije. Ajde, ne u reality modu, nego u ljudskom modu. To je zbog mene, ja utičem na njega. Da, više nisi diplomatski korektan. Ne, zavisi od zavisnosti s kim. A s druge strane, ti sa nama, na primjer, van kamera pričaš, tako pričaš, ali pred kamerama on je drugačiji. Da, ali vidiš ti kako da to nema smisla, da ne razumem. Ovdje sad da ja kažem njoj jedi govno, da ona meni da skočimo, da se tu ne, to njima ide, to se prodaje, meni je to žao. Kad nešto kažeš pametno, to oni kažete ovaj pametuje. Ali bitno je, što ja kažem, 3%, bitno je onaj 3% koji te treba da te čuje. Da. Neće 97 te baš bole ona stvar. Da. Ali meni je bilo najsmešnije u toj emisiji, čuješ, Zvezdane vrati se, ma neće, kao ono kada pustiš naš ono kao, neće da te ujede, neće, hoće se igra. Dobar, neće, hoće da se mazi. Dobro, hvala ti puno što si ponovo bio naš stalni gost. A ljudi su se pitali šta se dešava i gde se nalazi, što nisi dolazio? Si našao devojku? Gde što nisam dolazio? Gde bre nije dolazio? Snimanje. Ajde, ne ulazi sad se raspričao, pa sad će da priča. Hoću TikTok još jedan, smiri se. Ajde. Nisu te vidjeli par emisija i ono su pitali šta se dešava. Nisi našao devojku pa si se malo zaključao. Da kažem istinu. Ja očekujem istinu. Samo istinu. Falila nam kamera. Bože me sačuvaj, znala sam. Eto ti vidiš, jel vidiš kad kažeš istinu? Dobro, beži. Hvala tebi Bojana. Zato što sam rekla beži. Da. Hvala tebi Bojana što si bila naša gošća i što si uvek tako iskrena i uvek imaš svašta nešto da nam kažeš. I uvek su ti otvorena vrata kod nas na Hype. Uvek otvorena vrata na Hype televiziji, a njen telefon uvek odključan za dokaze. A šta ako ja ulazim kroz prozor? Šta ćemo onda? Pa dobro, ti možda hoćeš u stvari. Pa ne znam, kad otvorit ćemo prozor. Otvorit ćemo prozor. Otvorim prozor, možeš. Za sve one koji nisu ispratili večerašnju emisiju, uvijek je mogu pogledati na YouTube kanalu Hype TV. Također i pratimo se na svim društvenim mrežama. Nemojte da zaboravite da čitate ekskluzivne vesti na portalu Hype TV RS. Gledajte bosanski kanal, Makedoniju, Sloveniju, Hrvatsku i vidimo se sljedećeg petka u isto vrijeme.
I to ne treba niko dozvoljati. Ne može. Šta se smeješ bre, šta se smeješ bre? Tako je pričao ona, pa nije ništa, šta se smeješ. Da. Ume bebica, ume da zagradi. Da. Šta? Meni to, znaš, ja nemam potrebe. Hvala, doviđenje, otišao sam. A dogovorili su se Zvezdan i Bojana pre emisije da u kanale. Ne. Ne, tako to će da bude. Evo opet Zvezdan Poslaću ti, sad da vidimo. Evo opet Zvezdan. Ne znam gde ode. Čovjek napusti opet emisiju. A ne mogu ovako. Dobro, Zvezdane, vrati se. Zbog vas dve, ne zbog Bojane. Sve više... Hvala, Ne, boj se, ja ne Ajde, sedi bre.